Gospodine Vučiću, drugi dan ove sedmice, nova blokada pružnog prelaza i danas od 9 do 11. Recite nam što se tiče vaših daljih poteza i trenutne situacije na početku ove nedelje, ono što već i stalno razgovaramo, imali nekih najava, nekih razgovora, pregovora i šta planirate za dalje? Pa, pregovore smo juče vodili od 12 do 2 sa rukovodstvom fabrike. Znate šta, mi idemo tom idejom da više na te pregovore ne odlazimo. Ne dobijamo ništa novo, nikakvu novu ponudu, samo traže da radimo, pa kad bude imalo para daće. A mi, ja uporno ponavljam da mi ne tražimo pare koje ćemo da zaradimo, nego pare koje smo zaradili. A što se tiče protesta, mi ćemo sutra to da malo još više radikalizujemo, što je malo bolnije po opštinu Palanku. Mi ćemo sutra da blokiramo ovaj pružni prelaz od 7 ujutru do 10. Znači, moramo da nešto promenimo, jer vidimo da naš glas niko i ne čuje, a pravo da vam kažem i ne vidi vas. Jedini koji nas podržavaju svakog dana, to ste vi. Ostale televizije i ostali novinari, ne. Sutra, znači, od 7 do 10, što se tiče eventualno nekih mogućnosti da država posreduje svemu ovome, vi ste pominjali da šaljete dopise i mailove, nastavljate s tim i dalje? Pa, pravo da vam kažem, sad u zadnje vreme i ne šaljemo više, zbog toga što smo slali svakog dana i od nikoga nismo dobili odgovor. Ne znam, ja verujem da naša država nema nikakvog sluha za ovo što se dešava kod nas. Da li smo mi toliko mali, nas 350, to je za državu, za nas, našu Srbiju malo, ali ja opet ponavljam, kad bi u Beogradu uzeli reciprocitet koliko je naša opština, pa Beograd, to bi bilo da u Beogradu štrajkuje 20-30 hiljada ljudi. Pa ne znam baš da li je to malo za našu opštinu, ali vjerovatno da je Beograd, a opštinu Palanka niko ni za šta i ne pita. Mi ćemo, to moram da kažem isto, mi ćemo u četvrtak tu da budemo isto od 7 do 10, pa smo se dogovorili da od 10 sati odemo ispred Skupštine opštine, da vidimo da li će ne... Neverovatna je stvar, evo to moram da kažem, neverovatna je stvar. Oni svima su puna usta nas iz Goše. Niko od odbornika Skupštine opštine Smederevska Palanka nije došao u našu Gošu da pita šta i kako. A znaju tamo na Skupštini da se svađaju da li je neko došao u crvene pantalone, da li je peder, da li ovaj, onaj. A za radnike Goše niko ništa.